Devojka kaže, kogod može da podigne ovu teg sa jednom rukom, osvaja $1000. Momci kažu, da. Onda stari čovek kaže, i ja ću probati. Kad su to čuli, momci se smeju i kažu, ljudi u tvojim godinama se samo viđaju u bolnicama, ne možeš da podigneš taj teg. Jedan momak dodaje, izazov od ovako lepe devojke verovatno će ga i odvesti u bolnicu. Devojka pita, imaš li novca za ulaznicu? Stari čovek kaže, da imam. Ode i plati takmičarsku taksu devojci. Devojka uzme novac i kaže, sada možeš da pokušaš da podigneš teg. Jedan momak ga zaustavi i kaže, ja sam došao prvi, tako da imam pravo da probam prvi. Devojka kaže, nema problema, možeš ti prvi. Momak plati svoju taksu pa pokuša da podigne teg jednom rukom, ali pošto je teg teži na jednoj strani, ne uspeva. Kaže svom prijatelju, ovaj teg je pretežak. Prijatelj mu kaže, makni se. Devojka kaže, ne, sada je red na starog čoveka, posle njega će biti tvoj red. Ponosni momak se smeje i kaže, da li zaista misliš da ovaj stari čovek može da ga podigne? Stari čovek kaže, da bih poučio ponosne mladiće poput vas, moram da podignem ovaj teg. Momci se glasno smeju. Onda stari čovek kaže, ako ne možete da ga podignete, ja ću dodati još $. Ponosni momak pokuša, drži teg sa sredine, ali i on ne uspeva da ga podigne. Stari čovek skida svoj kaput i daje ga devojci. Kaže, ako pobedim u ovom izazovu, obojica će se stideti. Devojka kaže, da, u pravu si. Stari čovek prilazi tegu, drži ga sa teže strane i lako podiže jednom rukom. Devojka je šokirana, a momci se stide. Devojka daje nagradu starom čoveku. Sigurno, ovaj pametni stari čovek zaslužuje like, komentar i deljenje.